Dobroče, izbori su 16. ovog meseca, ali vi gledate emisiju Izbor i govorimo upravo na tu temu. Današnja gošća je već dugo godina na političkoj sceni i dugogodišnji visoki funkcioner Srpske radikalne stranke, gospođa Vjerica Radeta. Dobar dan i dobrodošli u Televiziju Galaksije u Čačak. Dobar dan, hvala, bolje vas našli. Vi ste potpredsednik ili potpredsednica Srpske radikalne stranke. Govorit ćemo o izborima, za vas svakako da su sada u fokusu interesovanja i slušali smo vaše izlaganja i u toku prethodnih izbora i uvek ste negde tu bili do lidera, dakle do doktora Vojislava Šešelja. Ovoga puta ne znam da li ste dobili i pitam vas, ako jeste, kakve ste savete dobili iz Haga od lidera vaše stranke kada su izbori u pitanju? Mi smo u svakodnevnom kontaktu sa predsednikom stranke i ne samo u toku kampanje se naravno savetujemo. Mi smo iskusni političari, ne treba nam mnogo konkretnih saveta, jednostavno razgovaramo o sveukupnoj situaciji i u zemlji i u svetu i ovom što se dešava na političkoj sceni sada, pogotovo u predizbornoj kampanji. Naravno zna gde idemo, šta radimo, dragocen je svaki njegov savet, jer zaista je neverovatno da i posle ovoliko godina odsustva, fizičkog odsustva iz Srbije, je čovek apsolutno u toku svega. Često mu kažemo, čoveče, pa znaš više nego mi što smo ovde, a on se našali pa kaže, da, ali ja pratim političku situaciju. Tako da zaista sve što od njega čujemo koristimo i korisno je. Komentarisali ste to i često čujemo zaista od strane radikala da očekujete da će doći. Međutim, sada kada su krenuli već izbori, vaš komentar je da sigurno neće doći dok se ne završe izbori. A ja vas pitam, koliko će taj rezultat izborni uopšte zavisiti od toga da li će dr. Šešelj ostati, da li je u Hagu ili će doći u Srbiju? Mi smo uvereni da upravo od našeg izbornog rezultata na ovim izborima zavisi i povratak Vojislava Šešelja u Srbiju. Jer ako mi sada očekujemo zaista dobar izborni rezultat, ako to bude tako, onda smo sigurni da više neće biti razloga da ga tamo drže, jer je očigledno da su mogli bilo šta da dokažu, da bi presuda odavno bila izrečena. I mi svuda i kažemo, pošto smo često u situaciji i ne samo u kampanji, opet naglašavam, da nas tako susreću ljudi. Prvo pitanje je kad dolazi Šešelj, kako je Šešelj. I svima smo uvek govorili, ako hoćete iskreno da se Šešelj vrati, svako ko to iskreno želi, treba da glasa za Srpsku radikalnu stranku, jer će to omogućiti povratak Šešeljev. A inače, on sam je poručio, pre neki dan smo obeležavali 11 godina od kad je u Haškom tribunalu, u Domu sindikata, i on je napisao jedno pismo koje je tamo pročitao njegov sin Aleksandar, i on je poručio radikalima da, s obzirom da ima i zdravstvenih problema, da njegovo ozdravljenje zavisi od izbornog rezultata Srpske radikalne stranke, tako da se nadamo da je to zaista za radikale značajan motiv da učine sve što je moguće da na ovim izborima dobro prođe. Koliko je teško u proteklom vremenu bilo ostati privržen njegovoj ideji? Mnogi su napustili Srpsku radikalnu stranku, vidimo ih sada, čak su otišli u desnu i u levu stranu u politici, a oni koji su ostali u radikalnoj stranci, koliko je zapravo sve vreme bilo teško obdržati se, jer su vas već onda shvatili kao vrlo ozbiljnu opoziciju ili kao stranku koja će se pocepati, a nije došlo do toga? Pa kada je odlazio Šešelj u Hag, on je bio svestan i rekao nam je to, bio je svestan da će sve službe da učine sve što mogu da unište Srpsku radikalnu stranku. Naravno, nisu uspeli, ali su onda, nažalost, među nama našli neke koji su bili spremni da se prodaju za pare, jer nema drugog objašnjenja, a imamo i dokaz, ali sad ne bih, naravno, trošila ovo vreme za to. Nikolić i Vučić su za velike pare uz pomoć Borisa Tadića, ambasade britanske, američke, uradili to što su uradili 2008. godine, i od tad do danas malo, malo, pa eto tako desi se da
neko ko misli da je nešto značajan da ode ili kod naprednjaka, uglavnom kod njih ili negde drugde, ili kao ne ide nigde pa za dva dana ode kod naprednjaka, to govori o tim ljudima. Ja lično i svi mi koji smo ostali u Srpskoj radikalnoj stranci i koji ćemo biti do kraja života tamo, smo izuzetno ponosni pre svega na doslednost, jer zaista ne možete biti ozbiljan političar ako niste moralan političar. I meni mnogo smeta kada čujem da neko kaže, a vole to ljudi, da kažu svi su oni isti, svi političari su uglavnom nepošteni i tako dalje. Nismo svi isti. Političar koji misli ozbiljno da se tim bavi i da pretenduje da bude i vlast, mora da bude pre svega moralan. Ako toga nema, kad tad se pokaže da ako nema čoveka, nema ni političara. Da, pričamo o izborima. Većina stranaka, makar na osnovu programa, bliske su po socijaldemokratskoj ideji. Onda se stvorio jedan prazan prostor desno i tu su Srpska radikalna stranka, Demokratska stranka Srbije, Dveri, još manje stranke, udruženja, odnosno pokreti. Očekivalo se da napravite zajednički patriotski blok, međutim do toga nije došlo. I da li se od negde pribojavate da će doći do rasipanja glasova, jer da su sve stranke, dakle, kolonisane u jedan kolosek, da su zajedno, sigurno da bi prešle cenzus? Pa najpre, nije više dobra u Srbiji podela na desne i leve u politici. Postoje globalisti i antiglobalisti. Mi smo antiglobalistička stranka. Vojislav Šešelj je već na nivou svetski poznatih antiglobalista. I sad još drastičnija podela je na takozvane žrtve tranzicije i ono malo onih koji danas u Srbiji dobro žive, koji su iskoristili tu takozvanu tranziciju. Što se tiče tog, opet takozvanog patriotskog bloka, to je vođena medijska kampanja otprilike godinu dana, da bi se rasipali ti glasovi. Mi u Srpskoj radikalnoj stranci se nismo tim bavili, dok su se drugi bavili tim, pisali po novinama, davali intervjue i tako dalje. Mi smo radili i mi smo uradili ono što drugi nisu uspeli. Mi smo objedinili iskrene rodoljube, patriote. Na listi Srpske radikalne stranke su Mladen Obradović, predsednik Srpskog obraza, i Ivan Ivanović, predsednik Srpskog narodnog pokreta Naši. I oni su, zašto su s nama? Zato što mi delimo iste vrednosti i što su i oni žrtve progona režima. Mladi ljudi, ali mnogo toga su od režima preživeli. Mi smo, to što smo nudili njima, isto to smo nudili i Dverima, oni su to odbili. Zapravo, bili su na razgovoru, rekli su gospodin Glišić i Boško Obradović, su rekli da su počastvovani, da mi njima nudimo u Šešeljevo ime tu vrstu saradnje, ali kao javit će se da razgovaraju sa tim svojim starešinstvom, kako li im se to zove. Nisu se javili, nisu se vratili, ali su izdali neko saopštenje koje nema veze sa istinom. Dakle, mi smo bili voljni, ali da se okupimo oko Srpske radikalne stranke. Znate, mi smo stranka koja je na političkoj sceni 24 godine, sa jasnim programom, sa profilisanom politikom, i prosto nije bilo normalno da se mi na neki drugačiji način udružujemo sa nekim ko je samo nekakva grupa građana ili već kako se zovu. Dakle, mi smo uvereni da ono što je istinski patriotsko jeste u Srpskoj radikalnoj stranci, i uvereni smo da će to birači na ovim izborima prepoznati. Nikada nismo nasedali, a pogotovo ne sad, na to da li ćemo preći cenzus, da li nećemo. Mi ne razmišljamo na taj način, zato što znamo da su sve te ankete uvek nameštene, plaćene. Znate, vi čujete Vučića u petak da kaže da je neophodno da naprednjaci dobiju 51% da bi, ne znam šta u Srbiji bilo. U subotu neki faktor plus izlazi sa već
anketiranim ljudima i utvrđenim podacima da će naprednjaci imati 51%. Dakle, sve to nema veze sa realnošću. Ali, izvinjavam se, koliko se pokazalo da upravo takve agencije kreiraju javno mnjenje, odnosno mišljenje? Nažalost, da. Birača, da. Nažalost, da. I to se upravo iz tog razloga radi. Zato je ta priča o Vučićevih 51%. Zato je ovih dana aktuelno kao radikali su nekad na 1,5%, nekad na 2%. U najboljem slučaju na 3%, a Dveri su već prešle negde oko 4%. E to bi sad trebalo da ljude koji misle da su i oni na istoj patriotskoj liniji kao i mi, da kažu pa dobro, bolje da glasam za Dveri, da bar neko od patriota uđe u Skupštinu. To jesu prevare. Mi, nažalost, nemamo mnogo prilike da to objašnjavamo. Jer suština jeste da, znate kako se anketiraju, kako te CESID recimo, taj Faktor Plus, pričaju nam ljudi, kaže, zove anketar i kaže, hoćete li da glasate na ovim izborima? Da, hoću, odgovara sagovornik. Za koga? Ne znam. I onda kaže, pa hoćete li da glasate za Srpsku naprednu stranku, Demokratsku, Novu demokratsku, LDP i tako dalje. I onda čovjek kaže, ali ja glasam za Srpsku radikalnu stranku. I onda ta devojka koja anketira iznenađena kao, pa dobro, upisat ćemo. Dakle, oni uopšte ne nude u ponudama Srpsku radikalnu stranku, a onda izađu sa podatkom da smo mi na ne znam koliko daleko od cenzusa. Ne obraćamo pažnju na to, mi verujemo građanima, verujemo svojim biračima, verujemo u svoju ideologiju i ubeđeni smo da smo dovoljno ljudi ubedili u tu ideologiju i da smo daleko, daleko iznad cenzusa. Kad govorite o ideologiji, vaš slogan ovih izbora jeste i Kosovo i Metohija, i Rusija. I to se dalo videti i na Kosovu su bili ti plakati, čak zbog toga su hapšeni vaši aktivisti. Dakle, pričamo o tome da ne želite saradnju sa Evropskom unijom, ali i Srbiju koja će biti u Evropi sa Rusijom i Rusko-Azijskom unijom. Da, mi smo stranka, ali definitivno jedina stranka u Srbiji koja ne menja svoju politiku u tom smislu, koji se ne okreće kako vetar duva i ne govorimo biračima samo zato što je sad izborna kampanja, pa eto mi sad to kažemo. Ne, otkad postojimo, mi kažemo da Srbija ne sme u Evropsku uniju. Mi smo pre 2 godine posle onih izbora vodili kampanju po Srbiji na temu nećemo u Evropsku uniju. Dakle, mi mislimo da je put ka Evropskoj uniji zlo i ovo što sad imamo u Srbiji i pljačkaške privatizacije i milion nezaposlenih i penzionere koji jedva preživljavaju i 700.000 dece bez trećeg obroka i sva ova socijalna beda i ekonomska kriza posljedica je tog takozvanog evropskog puta i naravno to što smo faktički ostali bez Kosova i Metohije je takođe posljedica tog evropskog puta. Mi kažemo i Kosovo i Rusija. To takođe nije ništa novo. Mi se programski zalažemo za što bližu saradnju sa Ruskom Federacijom. Još kada je predsednik stranke bio u Srbiji, pa negde 2000 posle dosmalinske buldožer revolucije, pa je u Skupštini govorio o tome da će Rusija da se podigne na noge, da će na čelo da dođe pravi patriota, da će to pomoći i Srbiji i tako dalje. Tad je to bilo toliko smešno, verujte da su se svi u Skupštini naglas smejali, bilo je njima smešno. I evo, nije prošlo mnogo vremena, Rusija je čvrsto na nogama i spremna da pomogne Srbiji da stane na noge. Ne samo po pitanju rešavanja problema na Kosovu i Metohiji. Mi kroz ovu našu parolu vidimo rešavanje svih problema, i političkih, i ekonomskih, i socijalnih, i vojnih, i kulturnih. Dakle, sve probleme možemo da rešimo kroz saradnju, ali iskrenu saradnju sa Ruskom Federacijom. Srbija, ima zaključen sporazum o slobodnoj trgovini sa Rusijom. To se ne koristi, ili bar ne dovoljno, ali što je još gore, kada se krene još ozbiljnije u te pregovore sa
Evropskom unijom taj sporazum se mora staviti van snage. To je jasno rečeno Srbiji. To ovi iz sadašnjeg režima i ovi prethodni pokušavaju da sakriju i kažu da to nije tačno. Nažalost, to jeste tačno. Ne možete i Rusiju i Evropsku uniju. Morate da znate šta hoćete i morate da znate šta je interes države i šta je interes naroda. Mi, srpski radikali, smo uvereni da je interes svih građana Srbije, da je interes državni interes, da imamo tu iskrenu saradnju sa Rusijom. Nama je Rusija pružila ruku. Pitanje je samo da li će Srbija da je prihvati. Rusija je bila spremnija da zaštiti Kosovo i Metohiju nego što je to bio i režim Borisa Tadića i sada režim Vučića i Dačića, koji su briselskim sporazumom dokusurili i posljednju nadu Srbima na Kosovu i Metohiji. Tako da smo uvereni, dakle, da i pokušavamo da uverimo građane, birače. Dakle, ne radi se samo o Kosovu i Metohiji, radi se o tome da će se Srbija podići na noge samo ako budemo sarađivali sa Ruskom Federacijom. Pošto ste već dugo u izborima, dakle dugo godina, odnosno na svakim izborima, po čemu se i koliko ovi izbori razlikuju od svih prethodnih i kako biste vi ocenili ovu trku? Da li tu ima fair play-a? Što se vas tiče, čitamo i saopštenja zapravo da kažete i vidi se da nemate prostor na javnom servisu i na nacionalnim televizijama. Zbog čega bi neko namerno upravo sklonio vas, s obzirom da imate pravo na vreme? Da, mi smo najozbiljnija smetnja Aleksandru Vučiću. Koliko god se to nekom činilo, možda da to nije realno, on će svakoga pre prihvatiti u Skupštini nego nas. Da li zato što ste bili zajedno u stranci pa ga znate ili zbog čega? Zato što mi njega znamo, a zna i on nas. Mm-hmm. Odlično se poznajemo i teško će mu biti kada se mi vratimo u Skupštinu, a vratit ćemo se, uvereni smo. On ima nameru, vidite, niko u ovoj kampanji ne napada njega. Između sebe se napadaju, ali njega ne. Zašto? Zato što je cilj da se napravi dvotrećinska većina u Skupštini, da se okupe oko Vučića, pa su posedali na rezervnu klupu od Vuka Draškovića, koji je već s njim u kampanji, već na listi, do Rasima Ljajića, Čede Jovanovića, Tadića, da ih ne nabrajam, svi hoće u tu koaliciju zato što su obećali Evropi, Briselu, Evropskoj uniji, da će menjati Ustav Republike Srbije. Da bi se menjao Ustav, trebaju im 2/3 narodnih poslanika. Cilj promene Ustava je brisanje preambule, regionalizacija Srbije, veća autonomija autonomnoj pokrajini Vojvodini, a sve to znači dalje cepanje i rastakanje Srbije. Ako se to desi, sledeće izbore čekat ćemo u Beogradskom pašaluku. I mi zato apelujemo na birače da ne da moraju da vrate Srpsku radikalnu stranku u parlament, već mi moramo osvojiti bar 1/3 narodnih poslanika da bismo zaustavili dalju propast Srbije. Mi nismo 2 godine u parlamentu. Potpuno je utihnula snaga parlamenta. Više građani ne znaju šta se stvarno dešava, vide, priča se nešto, donose se neki zakoni, nema tamo prave opozicije, nije bilo prave opozicije, da kaže ljudima da donosi se taj i taj zakon, ali poštovani građani, taj zakon u suštini znači to i to. To niko na taj način nije govorio. Zato što su svi hteli nekako kao jesu malo opozicija, malo nisu. Znate, od Demokratska stranka Srbije je glasala u ovom za ove 2 godine za 30 predloga Vučićeve i Dačićeve vlade. Demokratska stranka, mislim, negde za 60. Čeda Jovanović za sve što je on procenio da je proevropsko. Dakle, bukvalno je Skupština bila bez opozicije i bez pravog glasa naroda, bez prave reči izgovorene za skupštinskom govornicom, i to zaista ne radi se o tome da li to nedostaje nama. To nedostaje Srbiji. Srbija mora da ima u parlamentu Srpsku radikalnu stranku. Zašto nas nema u medijima? Pa upravo zbog toga.
Vučić će rađe prihvatiti da svi budu u parlamentu nego da tu budu srpski radikali. Ja neću sada da dovodim u neprijatnu situaciju neke urednike sa televizija sa nacionalnom frekvencijom. Otvoreno su nam rekli, ne tražite, ne smemo, zabranjeno nam. Ne smemo da vas puštamo, ne smemo da vas zovemo u goste. A što na to kaže Republička izborna komisija? Obraćali smo se agenciji, radiodifuznoj agenciji. Republička izborna komisija nikada nisu prihvatili da, odnosno Skupština nije prihvatila da se formira to telo koje bi trebalo da vodi računa, koje postoji u zakonu, koje je trebalo da vodi računa da. O medijskom predstavljanju, sad to kao radi RRA. Danas smo poslali četvrtu urgenciju sa svim detaljima, uopšte se ne oglašavaju, čak te naše prigovore nisu okačili ni na sajt. Svi drugi, kaže, ne znam, intervenisale Dveri, intervenisao Čeda, ne znam ko, oni izađu sa saopštenjem da je taj neko intervenisao, Srpska radikalna stranka, evo, dakle, četvrta intervencija, RRA ćuti, nigde nas nema, na lokalu, zaista, zahvaljujući nekim televizijama gde su očigledno profesionalci i ljudi koji nemaju razloga da se plaše za ono što rade u skladu sa zakonom, nam dozvoljavaju i idemo od mesta do mesta, pričamo sa ljudima i bukvalno molimo naše ljude koji tu dođu da prenose dalje po komšiluku, rođacima, prijateljima, kolegama, da prenesu ono što smo mi rekli da bi taj naš glas dopro do naroda. Što je svakako teže doći, je li tako, nego nekim neposrednim putem. Šta konkretno, iskreno rekli ste, očekujete da od izbornih rezultata, ali šta očekujete uopšte posle izbora? Rekli ste i malo pre, dakle, vaše mišljenje u parlamentu da je bilo, da kažem, jednoumlje po nekim pitanjima. Kakvu onda vladu očekujemo posle 16. marta? Pa vidjet ćemo, svakako treba sačekati izbore. Mi nikada nismo pričali pre izbora, pravili neke kalkulacije. Svi se bore da ubede birače da su oni najbolje što treba da se izabere. Mi smo uvereni da je ovo što je bilo posljednje dve godine, da je to najgore od ikad bilo u Srbiji. Pre svega zbog potpisivanja tog briselskog sporazuma koja je najveća izdaja od postojanja Srbije. Diktatura koju je uveo Vučić, to je nešto što je toliko očigledno. Znate, ljudi se bukvalno plaše. Plaše se da nešto kažu, plaše se za posao, plaše se da li će biti uhapšeni, ne znaju ni zbog čega, prosto ne znaju čega se plaše, ali se živi u nekom strahu. Ta njegova borba protiv korupcije je naravno smejurija koja nema veze sa borbom protiv korupcije, jer je uhapsio Miškovića i to je bilo vrlo zvučno. Znate, kakvi su ljudi, narod nema šta da jede, a onda zna da postoji neki Mišković koji ima puno para i ljudi su aplaudirali, evo ga, uhapsio Miškovića. Naravno, ne mislimo mi ni da li je trebao, ni da li nije, ali je činjenica da je optužnica koja je podneta takva da će na kraju država plaćati Miškoviću odštetu, jer nije urađeno na način kako je trebalo da se uradi. Ali to je druga tema, odnosno trebalo bi dosta vremena da se o tome govori. Šta je suština? Nema prave borbe protiv korupcije zato što je Vučić neke ljude hapsio iz istog miljeja. Neću da kažem ko je kriminalac, ko nije, jer ja sam pravnik, a nažalost i Vučić je, pa on kaže ko je kriminalac, ko nije, to utvrđuje sud. Pre neki dan je rekao da će sve započeti sudski procesi biti završeni do kraja godine. To je prosto nedopustivo, to je uticaj na sud. Možda će biti završeni za 3 dana, možda će biti potrebno godinu i po dana, godinu, ne znam koliko. Ali je činjenica da je u tom periodu borbe, njegove borbe protiv korupcije, na njegovoj listi i dalje porodica Karić, a on na međunarodnoj poternici, da se Stanko Subotić pojavio slobodno šeta po Beogradu, skinut sa međunarodne poternice, da su Maja Gojković i Igor Mirović volšebno nestali iz optužnice
iz čuvene afere autobuska stanica Novi Sad i da je sad ona Ilija Dević koji je donedavno i u izveštaju Verice Barać bio oštećen i sad je on okrivljeni. Dakle, vrlo čudna i selektivna borba protiv korupcije, odnosno nekoga hapsi, a drugi mogu i dalje da pljačkaju pod strogim onako nadzorom i kontrolom države. Sve to građani vide i mi to vidimo kad pričamo s ljudima. Zaista svesni su ljudi da je sve to šarena laža, da to samo onako lepo zvuči na svim medijima. Znate, kad vi imate, mediji su čudo, spinovanje. Znate, kad vi imate Vučića na jednom televiziji, na drugoj, na trećoj, na petoj, pa već počinju i oni vicevi, ne smijem da otvorim frižider i strčat će Vučić. Dobro, i tako je bilo i sa prethodnim predsjednicima, potpredsjednicima ili... Bilo ih je malo više, istina je, da, istina je. Bio je i prošli put je to bio, u prethodnom sazivu je to bio Tadić, koji je također, se također mešao i ono što mu jeste posao i što mu nije posao, ali... Ponekad se pojavio i neko drugi, i neki Đelić, i neki Đilas, i neki... A ovo je sad, dakle, sve samo Vučić i samo Vučić. To je, naravno, njihov problem i nije to... Mi ne želimo ni u ovoj kampanji, ni inače da se ponašamo kao Kalimero. Nepravda, ne. Mi samo insistiramo da se poštuje zakon. Ako zakon kaže da se svaka politička partija i svaka grupa građana, udruženje, kako god se zvali, da moraju imati ravnopravan tretman u predizbornoj kampanji. Ništa više od toga ne tražimo. Znate, nama su na jednoj televiziji rekli kao, vi ste van parlamentarna stranka. Pa kažemo tom uredniku, gospodine dragi, od momenta kad se raspišu izbori, sve su van parlamentarni, svi se bore da uđu u parlament. Pa kao, nisam ja tako mislio, pa aj probaj malo da misliš za promenu. Ne radi se o tome što on nije mislio, nego jednostavno, bukvalno su mediji zatvoreni za nas. Sad se pojavile neke, tako neki koji su se tek pojavili na političkoj sceni, imaju svega nekih 30 kandidata, jedva jednu trećinu, potpuni anonimusi, oni se pojavljuju, ta ne znam, neka treća Srbija, to je deo Dveri, nešto su se oni posvađali u Novom Sadu. Oni su bili, recimo, na državnoj televiziji, na RTS-u. Oni su njihov predstavnik je gostovao na RTS-u pre nego što su predali izbornu listu Republičkoj izbornoj komisiji. A govorio o izborima? O izborima, naravno, u emisiji vezano za izbore. Što je prosto neverovatno. A nas nema nigde, osim u narodu i ovako po lokalu. Drago mi je da ste danas bili gost kod nas u emisiji Izbor. Poruka za kraj ove emisije, ne znam da li ćete, obzirom da obilazite gradove, stići da dođete do završetka predizborne kampanje još jedan put. Pa, teško, ali u svakom slučaju hvala vama. Poruka za sve koji gledaju ovu televiziju je da dobro razmisle do 16. marta, da Srpska radikalna stranka nudi patriotsku listu koja se zove Srpska radikalna stranka dr. Vojislav Šešelj, da je pored našeg slogana i Kosovo i Rusija još jedan naš slogan aktuelan, sve za srpstvo, srpstvo nizašta, zato što smo uvereni da jedino mi, odnosno pre svega naš predsednik Vojislav Šešelj, ima pravo da se okiti tim sloganom, zato što je na svom primeru pokazao da je spreman da za Srbiju žrtvuje i sopstveni život, za razliku od svih drugih političara u Srbiji koji žrtvuju Srbiju zarad svojih ličnih interesa. Pozivamo građane da između opstanka i nestanka Srbije biraju opstanak Srbije, jer situacija je zaista tako dramatična. Ako ovi koji su sada na vlasti i svi koji su okupljeni oko njih ili žele da se okupe, ako budu vlast, Srbija će nestati. A ako srpski radikali prođu dobro na ovim izborima, sačuvat ćemo Srbiju, Srbija će opstati. Hvala vam još jedanput. Hvala vama.